konačno smo eto, dobili dozvolu od Zavoda za javno zdravlje da možemo da nastupimo napolju, na otvorenom. Već se malo smirila situacija sa koronom. Lep je dan, lepo je vreme, već se bliži kraj školske godine i konačno prilika da naši učenici javni nastup održe ovako napolju, na otvorenom. Ovim javnim nastupom želeli su naši učenici i profesori da daruju naš grad, naše prvo najmlađe sugrađane, a onda i ove odrasle, da daruju muzikom. Spremali su sve tokom cele školske godine. Imamo orkestar koji je spremao kompozicije, svako od njih će ovdje nastupiti večeras. Od svakog odseka imamo vetri, sa klavira i sa violine, i sa orkestra gitare, sa odseka gitare i harmonike. Tako da će večeras biti jedno malo zabavno večer za sve učenike.